draga koleginica, mlada, zgodna, slatka, uspešna, pozvala me je da učestvujem u karaokama. Ja rekao, dobro, u redu, to će biti lepa zabava. Moram da vam kažem, ja sam uvek imala problem sa tekstovima pesama. I računam karaoke, pa dole ide onaj tekst, snaći ću se. Radi se o jednoj humanitarnoj stvari, o donaciji od 50.000 dinara, koju će pobednik, tu je i žiri, koji će odabrati najuspešnijeg pevačkog kandidata. Tih 50.000 će otići u humanitarne svrhe, instituciji, humanitarnoj organizaciji, pojedincu, ne znam ni ja. Ja znam, ako bih ja pobedila, kome bih namenila nagradu, sigurno je kući. To je moj izbor. Suzanin izbora, sa mnom je Sanja Papić, jedna od naših najinteresantnijih, najintrigantnijih i najaktivnijih misica Jugoslavije. Ti si bila Srbije i Crne Gore ili... Tako je, Srbije i Crne Gore 2002. i zapravo, odnosno Jugoslavije, izvinjavam se, 2002. i prva mis Srbije i Crne Gore 2003. ovaj na svetskom takmičenju. Šta sada radiš? Svašta. Prvo moram da ti kažem da mi je jako drago da sam ja Suzanin izbor. Svašta se radi, evo sad smo u pripremama za jedan onako veliki projekat koji će se emitovati ovog proleća na televiziji. Za sada toliko, ali ovaj bit ćete u prilici da pratite. Ja sam jednom videla tvoje izvođenje pesme Pogled ispod obrva, jel tako? Jeste. Ti si toliko bila puna energije, toliko puna erotike, toliko si dobro pevala. Da li će u tom tvom novom projektu biti malo i muzika? Pa vidjet ćemo, muzika je uvek sastavni deo našeg života, kažem, jel, ali bit će, da, ali toliko za sada mogu da kažem. Odlično onda, pratim te jer ti si nekako osoba koja je uz lepotu uspela da izgradi sve svoje talente ambicijom i disciplinom i velikim radom. Tako da, samo napred, ja sam uz tebe. Hvala puno, Suzan. I uvek ćeš biti Suzanin izbor. Hvala puno. Kako sam mala pored nje, gledajte kako sam mala. Vanja Bulić je takođe Suzanin izbor. Zato što se družimo koliko godina? Pa mislim od 20. godine, baš onako intenzivno. Pre toga smo se družili kroz tekstove, a ne znajući jedno drugo. Možda sam ja pisao... Malo smo se svađali. Malo smo se svađali. Malo se nismo razumeli. Ali se sad razumemo veoma. I samo da kažem ljudima, kad smo zajedno negde, može da budu poznati i nepoznati, ako je gitara u blizini, ja i ti odmah počinjemo. Ne molimo jedno drugo mnogo. Tako je, i na ovom takmičenju ja sam odmah uletala da ti pomognem negde sa drugim glasom, negde smo pevali unisono. A ja ne mogu da se... Pa da, ovi klinci ne znaju to. Ne znaju, ej, momci, mlade su. A da, ali se orkestra došao. Oni su onda meni rekli, ne znamo pesmu. Ali ta pesma nosi, to je prvo Darko Kraljić, stara muzika. Inače, mi se družimo porodično. Moram da vam kažem da Sima, on je pun komplimenata za njegovu slađu. Kaže, ti to lepa žena. Ja kažem, Sima, stani bre malo, nemoj se, zaneseš mnogo, zaneo si se. Znaš što to? Zato što on zna šta ja mislim o njegovom izboru. I moram da vam se poverim da mi je jednom spasio brak. Tako smo bili nervozni, Sima i ja, i da se posvađamo. On uzeo gitaru, krenuo da peva i mi smo zaboravili, to jest ja sam zaboravila na nervozu i svađu. Da, ali ja izaberem pesmu koju on voli. A jel ti tako, a šta Sima voli? Voli Olola, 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 i padne odmah. I stane ispred kola, kaže, samo preko mene mrtvog. Momci,
si mladi, šta da se radi, kad malo selo nema džez orkestar, ambure amo, to svira znači.